Tvoja glupa priča, ja zaprijet, ti prijatelje ovdje nemaš, tvoji prijatelji su taj Cile i taj dečko i ta Milena. Ti ovdje skačeš, gubiš i prvaku. Alkohol ne smiješ da piješ zbog srca. I ostali poroci napolju zbog srca. Tvoj intiman život je za četiri zida. Ne da ti ovdje glumiš idiota i budalu, da ideš, da dolaziš u situacije, prvo ja smatram da ja tebe ne treba da pitam za bilo šta, da odem da uzem od tebe. Da ti ne treba da ideš da po kazinu da od mene tražiš 200 dinara, da je tvoja drugarica ima 2000 dinara. Devojka, šta god da ti je. Znači, dobro, nemoj da glumiš više majmuna. Radiš šta hoćeš, ne zanima me. Prvo, gledajte roditelji, gledajte prijatelji, familija, drugovi, ovo, ono. To što tebe, što ti ložiš na ovu majmuna, glumiš tu nekog potrčka, idiota, da ustane neko ko živi u Beogradu 2 godine, polupismena neka tu devika, da te kao, ja sam od nje napravila čoveka. Pa ja mislim da se tvoji prijatelji stide tebe, šta radiš i svi. Nebitno je da si ti zaljubila, nisi, ti si zaljubiš svaku rijetu. Ne prvi majmuna od sebe, druži se s njom, zezaj se, sprdi se, budi dostojanstvena, majmunino jedna, budi dostojanstvena, znači, nemaš šta ti kome da kuvaš, da nutkaš, da ovo, da ono, skupljaš, ej, daj Sanji, treba će za salon, daj Sanji, daj ono, na kraju ova, drži volko žetona, te žickaš za 2 dinara. A što ti čakula, nemoj da piješ, nemaš problem sa srcom devojka. Ni ovdje, ni napolju. Nemoj ni one druge sportove da radiš, jer ne, to zbog tebe. Už 27 godina, uzbiri se. Uzbiri se, uzbiri se. Nebitno, čekaj, čuti kad ja pričam. Uzbiri se. Izbiri seksualka, nikakav problem. Izađu da nađu nekog dečka, uda 27 godina imaš. Šta ćeš da te kao, ja... Ja sam stadio, a ušla zbog para. Pošto dočekav 40 godina ko ja, da uđeš 7. put za 10 godina u reality. S tim mentol. Šta ti misliš da su nas zvali što smo mi kao Bogom dobri? Ne, nek znaju da smo mentoli, znaju da će ti zaljubiti, znaju da će ja napraviti sranje. Ti treba da uđeš, naredi još 5 godina da ideš po realitima, da glumiš majmuna. Naravno, roditelji te vole, prijatelji te vole, neće ti sigurno, zbog njih ne, glumiš majmuna. Druži se sa... Ljubiti, pođaš ga. Ali nemoj, dok šeniš ti ko majmunina neka, zezaj se, druži, evo te rički ćevo večera, još da te ona kao, ustane jedna tako, to zato što te, ti uzmanaš da je ovika ustane i kaže, mislila, ona je mislila drugačije, s tim majmun, šta si lakše, šta ti lakše, pa šta, ti kao zaljubila za 7 dana, ovdje kao, ja na druga skačem ovo ovdje, ovdje nijedan njen prijatelj tebe ne voli, kao neće zbog nje da kaže, ne mogu te gledaju očima, ja tebi nisam jednom rekao, ti nisi poslušala, od poslednjeg puta govorim, radi što hoćeš, ne prvi prvo, ti s djevojka koja izlazi 10 godina, druži se s mangupima, druži se s ozbiljnim ljudima, radi po ozbiljnim klubovima, zarađuješ lovu, držiš svoj kafić, si došla ovdje da glumiš majmuna. Glumiš majmuna. Zljubila se, možeš misliti u pičku. Ustala se 10 puta, rekla kako ste vi u vezi, ona 10 puta govori da ste prijatelji, drugovi. Ko i ove druge što si izjebala 2... Vidjet će se 3-4 puta napolju, čao zdravo, vraćiš se u društvo. Izađiš iz realitija. Biseksualka, oženi se, udaj se, nađi dečka. Ti napravi dete, 27 godina, nisi ti ni mlada više. Neće se taj ljutiti, neće se kurvati. Nađi dečka normalnog nekog koji će shvatiti sve to. Neki napravi dete, ostvari se kao majka, voliš i muškarca, voliš žene, to je neminovno, već si to rekao. Ja sam ti zato i rekao ono, sve da si izašla iz plakara, napokon da si priznala, nisi to trebao.